I pogledajte vi ovo. Stvarno je prelepo, ljudi. Stvarno je prelepo. Ali ona je stvarno i hladno. Sad pazite, držite mi palčeve da ne padnem, pošto je ovdje, ovo je jako ovdje sve klima. Evo već za malo nisam. I da ovaj, obećao sam, vidite na ekranu kome, sam obećao da ćemo snimiti sva godišnja doba. Ovdje ćemo malo prohodati, mogu proći da pokažem ovu lepotu, stvarno je lepo, ali brate i opasno. Sneg je stvarno jedno, evo ovdje, u ovom što je zavučeno ovdje, pašću garanti ovdje. Primu se, ne znam šta ti kažem, brate, da li je ovo uopšte pametno što je radi. Možda i nije. Život van sistema, je li tako? Evo, baš je lepo. Sad ćemo da vidimo odavdje. Gledaj, još malo ću prođem gore. I mogu ujedno i da odgovorim. Evo sad sam zaboravio ime ko me je pitao, ali stavit ću na skrin njegovo ime. Ko me je pitao da li se isplati snimati svaki dan. Da li kakva beneficija u vezi toga. Pa da ti kažem, da neke s jedne strane se isplati, sa druge se ne isplati. Evo, tragovi životinja. Evo vidite tragove. Baš lepo. Pametna životinja ne ide po ivici ko ja. Da li se isplati, da li pametno snimati svaki dan? Na jednu stranu, kao što sam rekao, jeste, a s druge strane i nije. Sa strane koje nije, preuzima previše vremena, baš previše vremena. I rezultati nekad nisu ono što ste očekivali, pa se čovjek malo i malo se i razočara. Ali vidite vi ovo. Pogledajte kako je ovo lepo. Pa stvarno je. Stvarno. Šta drugo da kažem, nego je stvarno prelepo. Stvarno, evo, pogledajte sami. Evo vidite. Pogledajte kako je ovo lepo. Snijeg i čist. Ljudi, da vi sam znate kako je vazduh ovdje čist. Ja da vas mogu ubediti da samo čist vazduh dišete svaki dan. Vi bi mene obožavali još više. Ljudi, ovo je nevjerovatno kako je lepo i čisto i kad dišeš, bre, dišeš. Kad odeš u grad, sačuvaj me Bože. Pogledajte vi ovo. Ovo Bog samo može stvoriti. Lepota. Da mi nastavimo sa ovim našim malim putem, ne znam da li se penjem gore, da odmah gore do Vodenice, da pokažem i našem nastavniku Vodenicu u snegu i primusu, a i da nastavimo odgovor ovome našem pratiocu koji je pitao pitanje da li se isplati snimati svaki dan. Kad pitaš ChatGPT danas da li da snimaš svaki dan, on kaže da, sve snimaj, svaki dan. YouTube to voli. Stavljaju playliste i čudaju vam i tamo. I onda ti tako snimaš 1-2 nedelje ko manijak, 3 vlogmas, kao na primjer, kao što si pitao. Snimaš 3 nedelje svaki dan i posle 3 nedelje kad vidiš da neki rezultati nisu baš bili kako treba, ne govoriš to ChatGPT, nego pitaš ponovo da li pametno snimati svaki dan. Znaš šta kaže manijak? Ne treba snimati svaki dan. Znaš, ljudi se prezasite. Stvarno više ne znam šta da ti kažem, evo ja snimam ove, kako se zovu, snimao sam ove 2 do 3 minute sa prirodom. Mogu vam reći da sam samo vremena potrošio. Ima ljudi koji će to voliti, ima ljudi koji to vole, ali ček samo sekundu. Nastavni čanot tamo gore, Vodenica.
da ne idem tamo. Da vidite kako je lepo. Moram se vratiti kući svakako i da završim. Kaže meni fina chat GPT, ne treba snimati svaki dan, evo, znaš, prezasitiš tržište, šta ćeš onda? I onda šta, o čemu čovjek da misli, razumiješ, kad tako dobiješ dve različite informacije. Onda s druge strane, mi uvijek hoćemo sebe da upoređujemo s nekim koji ima više pregleda, koji ima više pratilaca, koji ima više svega, što je totalno pogrešno. Totalno je pogrešno da se to tako radi. Evo da vam pokažem ovo. Pokažem ovu lepotu. Pa ajde da vam pokažem i ovu lepotu. Vidite kako sam bez brade, ljudi. Trim ovo bradu i zezam se, a malo mi se i one perutala pa sam morao da je skinem. Da se ja vratim na priču. Ako slušaš bilo šta je bilo koga i gledaš druge ljude, nećeš daleko dogurati. Budi svoj, brate. Budi ono što ti misliš, kako ti srce govori. Ja mislim da treba snimati bar 1 do 2 videa. 3 najviše videa nedeljno, duža. Ja najiskrenije rećem kako šta planiram do leta. Ja mislim da treba snimati 2 do 3 videa, kao što sam rekli, duža. Da treba snimati treba snimati šortsevi. Šortsevi su dobri, ali šortsevi prikupljaju dosta pratilaca i pregleda i novih ljudi koji se pojavljuju na kanalu. Treba snimati po neki live. Ja da vam iskreno kažem, moj plan je da snimam sigurno jedan dugački video, duži video nedeljno, između 8 i 15 minuta da kažem, 20. To je sve zavisi koliko video zahtjeva, naravno. Sad ću pasti garante. Ako padnem, vidite da idem. Sad moram baš biti pažljiv. Da, pravit ću jedan shorts nedeljno i taj vjerovatno shorts ili će biti vezan za ovo naše ili će biti samo neki malo onako smešan da bude komičan. To je to. I gledat ću da idem live jedan put, 2 puta, 3, koliko god budem puta razmišljam nedeljno da idem live. To neću stavljati brojeve. Možda budem jedan put nedeljno, možda 2 puta, možda ako budem gost nekome i to se računa. Da se vratim na čitavu pointu, da li je pametno raditi, snimati svaki dan. Moje lično mišljenje je da jeste. Jer brojeve koje sad vidiš su stigli od toga, od tih svih pregleda što sam ja snimao. Iako nije bilo puno na tim vlogmasima pregleda, iako nije bilo puno od svega, brojevi su ipak tu. I sati i sve. Drugo što ljude zaboravlja, ja stvarno moram da pazim, ja ću pasti, razbit ću se čoveče, otiću dole na izbor, poginuću. Što ljudi zaborave uvijek da razmišljaju. Svaki video koji snimate, bit ćete, želili to ili ne, bit ćete bolje za, ako ništa, za 0,01% od snimanja prethodnog videa. Ili ćete neki fazon bolje naučiti, ili ćete bolji thumbnail napraviti, ili ćete brže to sve odraditi, ili ćete znati na koju stranu da stavite kameru, da sunce ne udara od pozadi i tako to. Da pojasnim, za malo, da pojasnim ponovo. Ja lično mislim, ako snimate da trebate snimati, držite se svog žanra, šta snimate, ako krećete u vaš kanal, držite se vašeg žanra, držite se onoga u čemu jeste vaš kanal i snimajte. Snimajte svaki dan. Ili ćete naučiti dosta, ili ćete znati bolje, ili bit će vam mnogo lakše, bit ćete bolji u onome što radite. S tim dolazi kvalitet, s tim dolazi sve. Tako da, ja lično mislim da treba snimati svaki dan. To vam je odgovor na moje pitanje što se tiče snimanja, što se tiče svega. Za primusa, nadam se da vam se svidjela priroda. Snimio sam koliko sam mogao, kad sve ozeleni snimamo ponovo.
Evo ovo drvo je moglo da mi padne na kuću. Ove grane su odozgo pale. Na proleće snimamo bolje, na proleće snimamo više. Ovo je sada bilo stvarno zeznuto snimati. Zato što stvarno kliza ovaj snijeg. Narode, hvala vam na pažnji. Gdje mi je kapija, jel? Aha. Vidite kako sam kapiju dobro napravio, ne vidi se da se ulazi. Hvala vam na pažnji, hvala vam na svemu. Hvala vam na podršci i do sljedećeg puta. Vidimo se.